Pogledajte ovo, Jerković na vodi. Ovo, mora pazim da me ne povuče, čoveče. Da, da vam kažem, ljudi, išli smo naokolo, ali ovde smo ostali zarobljeni, nažalost. Kao što vidite, ovde se već formiralo ono, kao neko jezero, koje se nastavlja skroz do tamo, ako vidite onu zgradu iznad autobusa, e, pa dotle ide i tu se formira veliko jezero. Nego, ljudi, dok uživam u ovoj reci, eto, samo još da vam kažem da nisam zaboravio na vas. Trenutno sam u procesu nabavke opreme, ju, vidi što me zapljuskuju ovde, jo, mora se pomerim. Trenutno sam u procesu nabavke opreme, tako da će klipovi krenuti za nekih mesec, najkasnije dva, nadam se, uskoro, i to redovno. Tako da vidimo se, braći, ako ne poginem ovde.